svog mentora Dragana Stojkovića Bosanca. A kapela verzija Živo sviranje Dragana Stojkovića i Miloša Niz polje idu Babo Sejmini, narodna. Biće ovo, da kažemo, skoro a kapela verzija, ali nije a kapela, pošto imamo instrument. Mentor i učenik na sceni, a? Da vidimo, da će Bosanac da dobije glasove. Miloš će dobiti, ali ima. Na vežbo, na vežbo. Iz polje Da su baš